Osim svega ovoga što radite, vi ekološki delujete na nas. Ima dosta, ne znam da li imate neku kvadraturu ili ne znam šta, koliko to zelenih površina ima po gradu i ja ih zovem žuti mravi. Vaši radnici svakog jutra kad negde prođem pored nekog parka, ja vidim njih. Vidim onaj traktor, vidim neko cveće koje se sadi, vidim negde se kosi i tako dalje. To je, recimo, pretpostavljeno da postoji dnevni program, da postoje ljudi koji brinu o tome, a to su velike površine. Tako je, mi imamo jedan program koji se predaje odbornicima i to je nekih 25-30 strana, tu su opisani poslovi u fizičkom obimu, dakle moramo da damo fizičko koliko ćemo raditi i onaj finansijski deo, dakle koliko će to koštati, koliki su rashodi, koliki prihodi, planirana dobit i tako dalje. A imamo i te dinamičke planove gde je do zadnjeg detalja razrađeno i broj ulica i naziv svake ulice koja se čisti, koja se pere u toku noći, koliko puta, koja je to grupa prva, druga ili treća. Tako da je sve to zadato kroz taj program. Imamo negde već verovatno oko 150, znam da je bilo nekad 120.000 metara kvadratnih zelenih površina, mislim da već se to možda popeli na nekih 150 sa sređivanjem ovog parka i još nekih površina. 150.000... Sve to treba se kosi da se zaliva. 150.000 na 15 radnika, znači to je jedan hektar po radniku. Samo da se to kosi, zaliva, tretira, đubrivo, herbicidi i šta već tamo sve ide. A još dodatno 50.000 komada cvetnog rasada. A drvo, redina, keju i svuda. Tako je, bezbroj stabala koje u toku godine treba zasaditi, orezivanje stabala i tako dalje, tako dalje. Dakle, puno posla za stvarno mali broj ljudi. Imali smo 360.000 metara kvadratnih asfaltnih površina, pa sam ja to pričao 1:3, što je neki svetski dobar odnos da asfalt i zelenilo budu 1:3. Mislim da i to sada možda se povećalo, možda je to već 400.000, tu je došla ulica, drugi ring, tu se rade mnoge ulice, to zahvaljujem direkciji na sređivanju tih ulica, svaka novo asfaltirana, novo projektovana ulica, normalno da prati, dolazi kod nas u program. Tako da i toga, ajde recimo sada negde možda i oko 400.000 metara kvadratnih i tu je nekih 22-3 čistača sa 2-3 koje su na bolovanjima, sa 2-3 koje su na godišnjem odmoru, tako da bude ih 15-16 na ulici. Jasne. Tako da i njima nije lako i najbolje o teretu svog posla mogli da kažu oni da ih ja ne branim, ali je stvarno problem, taj manjak radne snage. Mi smo imali sreću ili smo dobro prognozirali, pa smo na vreme krenuli sa onim autočistilicama. Mi imamo prvu, ja mislim, od 2005. godine, pa sada imamo dve autočistilice. I verujte da njih nema, grad bi bio kao deponija, jer nam se broj radnika smanjio. U prospektu za te mašine piše da menjaju od 15 do 20 radnika, tako da nam ta nova tehnologija, ta mehanizacija koju imamo dosta pomaže u tom delu manjka radnika.